Rad i rezultati ostvareni za kratko vreme preporučili su nestranačku ličnost da vodi vladu. Tako je predlog Ane Brnabić za prvu ženu premijera Srbije obrazložio predsednik Aleksandar Vučić. Ubeđen da je dosadašnja ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu kada da nastavi, dovrši i dodatno unapredi posao koji je njegova vlada započela. Predlažem Narodnoj skupštini Republike Srbije Anu Brnabić kao kandidata za predsednika vlade Republike Srbije. Smatram da Ana Brnabić poseduje stručne i lične kvalitete za obavljanje funkcije predsednika vlade. Uveren sam da će da radi vredno. Verujem da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će zajedno sa svim ostalim ministrima raditi na boljitku i napretku za našu Srbiju. Čestitam Ani Brnabić, čestitaću joj ako i kada bude izabrana. Čestitam i vama, poštovani građani Srbije, i budite spokojni, mi ćemo za Srbiju naći najbolji put kroz struje i vetrove koji nisu laki i ljudi će u Srbiji živeti bolje i imaće i plate i penzije veće nego što su imali. Da li će da bude idealno, neće, ali ćemo zajednički graditi bolju budućnost i bolju budućnost u kojoj će biti mesta za zakone, pravo i pravdu, a nadam se mnogo manje za mržnju i netrpeljivost. Kada je govorio o važnim započetim poslovima koje prepušta naslednici, predsednik Vučić je pre svega mislio na principijelnu spoljnu politiku zasnovanu na neutralnosti i sprovođenje ekonomskih reformi osmišljenih da rezultate daju na duže staze. Oni koji su podneli najveći teret reformi prvi će osjetiti efekte oporavka, kaže Vučić. Pred Srbijom je dalje jačanje fiskalne odgovornosti, to znači da je neophodno da sačuvamo punu disciplinu u trošenju novca, da istovremeno je došlo vreme posle teških reformi koje su donele veoma dobre rezultate, da građani Srbije bolje i više osete napredak koji smo ostvarili u prethodnom periodu, koji će se na najbolji način osetiti kako povećanjem plata u javnom sektoru, tako i penzija za naše najstarije, koji su, čini mi se, najviše i doprineli uspehu teških reformi. Nezadovoljnih će uvek biti među građanima, pojedinim medijima, ali u svakoj situaciji moramo da napravimo jasnu razliku između onih koji nezadovoljstvo izražavaju na zakonit način i provokatora koji pokušavaju da izazovu haos i nerede, ocenio je predsednik. Istorijski prvi put posle Miloševićevog kontramitinga zakazivali kontramitinge. A onda im ni to nije bilo dovoljno, nego su u 10 ujutru počeli da šalju provokatore i batinaše da zaustavljaju ljude. Batinaše koji su se hvalili na društvenim mrežama da su bili tamo, da su nekoga tukli, da su nekoga sprečavali. A onda ste u nekim medijama mogli da vidite kada su ti ljudi privedeni pa pušteni. Zamislite, to je, niste mu dozvolili slobodu da se on hvali da je negde nekoga tukao. Valjda red da ga pozove neko da ga pita koga si to tukao i zašto si to radio. I sve vreme su to pokušavali i to su činili. Da budemo još jedan put jasni. Za one koji su napali novinarku i novinara, treba da odgovaraju. Za one koji su sklanjali provokatore, ja baš tražim da nam tužilaštvo i sudovi kažu ko je za to kriv i ko je za to odgovoran. Nikada nisam poistovećivao lične interese i interese koji se tiču nacije. Gotovo sve lične ambicije sam ostvario, ali još mnogo planiram da uradim na nacionalnom planu i to je ono što me tera da sa još više energije nastavim da istrajavam na putu koji sam zacrtao, kaže Vučić. Ja sam svoje lične ambicije, a svaki čovjek valjda ima i neke lične ambicije, ostvario. Želeo bih da moje prognoze o zlatnom dobu za Srbiju su u potpunosti obistine, zato sam i pomagao prethodnih dana i nedelja u rešavanju muka koju imamo u energetskom i rudarskom sektoru i na dobrom smo putu, uspeli smo da ih rešimo. Drugi kvartal biće mnogo bolji nego prvi što se tiče rasta bruto domaćeg proizvoda i uvijek ću da činim da pomažem sve što mogu i svojoj zemlji i vladi i svima drugima. Eventualne promjene u sastavu vlade koju će voditi Ana Brnabić isključivo su njena odgovornost. Lično smatram da nisu potrebne velike promjene, a ja sam uvek tu da o svemu otvoreno razgovaramo. Za dobro građana Srbije poručuje predsednik Vučić.